Смотри, ну же разница два. Što mi je dozvoljeno ovdje ovako, zaletati se ovako, poređaš jedno 10-15 njih, nauljiš, brate, šaku, samo nauljiš šaku i ovako, brate, ukočiš je nečem, ovako da ti stoji, ovako da ti stoji, samo trčeš i da po facu. Majke, šteta što ne može, šteta, majke. Znaš koliko bi lepo, brate, ovo se ljubi se do jaja. E, aha, da. Za ovu pjesmu. Znam, šesta. Naravno da znam. Jer da nije išao ta pesma, znaš, bi bi haos, brate. Ne? Ne. Ja, ne, nego, brate. A ti stvarno misliš? Ko je tražio? Pa ko je tražio? Onaj koji je rekao, a može pesma? Molim da samo reći. Moram što je reći da razgovaram. Slavo, ne mislim na to, ja sam sam... A lepšo obraćam, mi treba. Malo lepšo. Ja sam mislila na te. Ne, nego, kao. Pesma za mene, kažem, brate, izvim. Rita, bez vi njega za pjesmu. Za ovo pjesmu, sad ću ti rekao da je to pjesmu koje je nekako. Da, ali koju vodu te dve se zove za njega. A ovo je bol, evo sad sam pričao s njim rata. No ti kažem, a ovako me pita, gledaj, to hoću da ti kažem, brate, to ovako. Pesma za mene. Ja kažem, ljudi, jeste vidjeli vi haos malo? Čuli sam, čuli. Ljudi sam, ne. Jedno 40 minut, ma mislim ne znam koliko je treba. Film se haos, baš je krenulo tako. Možda da zbog pesma. Da, gledaj. I onda mi dođe čovjek i pita me na taj haos, totalni je bezobrazlog da me pita bilo ko pesku da stavim. Posle svog tog haosa. Nego da... Pa... Snimam to posao, bolje sam, mislim da, ću, da, da je gotovo. Si, da je gotovo. Okay. Da je gotovo, okej. Da je gotovo, sad čekajte i onda posao pita. Da, da, da. Kapiram ja gas. Primer treba da bude, ne jedan govor, primer, da je tebe, primer, pogled ponašanje, pogled ponašanje, pogled ponašanje, brate, gospodina, ej, ne znam kako da te osaju, ne gospodine, nego ono, druže, da ti donose svako, evo ovako, svi ovdje ću se svaki dan ovako, kako, kako si gospodin, i kažem, brate, majke, ne voliš, hvala mi za što voliš. Znaš kojim kriče, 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 hvala puno, sve super, sve dobro. Samo što prekućuje. Ide da su ljudi laga, ne znate kako to vidite. Kapiraš? Ba, ti oni sjeđu. Bekirice, a znaš kako da vam kažem? Meni je baš bilo. Kako mi je ostalo kažem? Ti ne može, znači da te odduše. To je ono prizimaj. Ljudi su priče, ovo što je dali ovo uspio, ovo posao, ovo. Šta ono, znaš ono? Nema ovo, brete, ono. Šta? E, jesam, ali ove, ne znam... Ove. Gledam se sad ispred nosa. Hajde, jesam. Ali jučer, Maja Pijatić nije htjela da ona šire. Ja sam tako znak da uđu nije interesuje. Šta bi dao da ovako hodam sa polu otvorenim ustavima? Nije mi niko čuo što sam rekla da prije. Vidiš ti ono kreni da što sjedi kao skoro, to ti uroka. Ali ja ću još jednu stvar da ti kažem. Vidiš sve. Ovako, da ti kažem iskreno. Meni. Tebi, da, iskreno. Da, da. E, mogu li ja samo tome da zavolim? Evo šta god. Da više ovima koji žele da nauču pjesmu, da radi da dozvoljam. Okej. E, a ja vezano za tako nešto. Hoću, ajde da sjedim. Sad ću da ti kažem šta. Da, kad neko, na primjer, bio pravo svakom da se zaljubio. Ne, moram da ti kažem. Kao tvoj drug moram da ti kažem. I
ima svako pravo. Ne, nema, ne, ne vezano za tebe. Nema, nije ne, sada pronašao. Da, da. Znači, svako ima pravo. I kad to javno kaže neko, javno kaže, ne daješ uopšte, ok, zezanje je zezanje. A kad vidiš da prelazi neku meru i, i da neko, do neko napora, brate, ono što se ne znači. Važno je da ti daješ pomaka. Ja mu rekla prije. Ne, a samo da... I sino, svaki, ja ne znam šta više da ne, ok, krenuo je kao fora, znaš, kad pomaga, jedi me slatke, znaš ono forice što smo morali. Ali, jednostavno, postoje ljudi kojima možeš da baciš foru kao Marku Markoviću, može fora, on je razuman jako. Ono, da. Da, kapiraš, to nije, to je totalno. Ali postoje ljudi kojima je kad baciš foru, to oni to vidi kao... Vidiš opšti haos, ono što je
I kad ti kažem za pesmu da sačekaš, vidim da si, brate, složio facu. Ma jo. Ne, jesi, brate, složio facu. Znači, samo, sa mnom, brate, lagano, ali... Vjerovatno. Brate, znači, nemoj još tu, taj fazon je malo mene to... Reći ću. Malo me iritira, razumiješ. Vidio si koji haos, jedno mi kažeš kao... Eto, ne sviš ljubiti, brate, pola vod, pola torta, pola hlade. Hoće. Ooo, vidim kako ste. Jesam, dobar sam sa ovom nos, nemam, ali vratit ću se. Šta da radim? Traži ovaj, traži onaj, traži ovaj. Koga? Ovo može da... Imaš ove stavu, da sam pijete staviš. Nemam ne. Šta? Ima? Šta? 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 Šta?